Miloš Milovanović, jedan od igrača koji je večeras, za razliku od nekih ipak u periodu kada je imao priliku, odigrao ozbiljno. Moje neko životno geslo je da svakog protivnika treba pobediti sa što više razlike. Zoran Petrović je rekao da je ovo bila neka deprimirujuća protivnička ekipa koja nije mogla da vas uznemiri ni na koji način, ali moje neko razmišljanje je da šampion treba uvek da igra šampionski i da zbog ovih gledalaca, ako ne drugačije, da nam pričinite radost, eto to. Pa ne, složio bih se sa trenerom Petrovićem da je bila utakmica malo deprimirajuća, da je bila teška za igranje. Odigrali smo u ovom trenutku koliko smo mogli, jer smo psihički bili mnogo nestabilni pred ovu utakmicu i mi smo, kad smo videli ekipu koja... Ispražnjeni ste bili. Da, ispražnjeni smo bili, eto. U suštini, mogli smo bolje to zbog publike, ali eto, udali smo, bili smo što najbitnije. Dobro, imamo još jedan meč, potom pripreme i sve ostalo za drugu ligu, direktno pitanje. Kako razmišljaš ti, ostaješ, ne ostaješ? To je na upravi, normalno sve stvar dogovora. Imamo još tu jednu utakmicu koju treba da odigramo za dve nedelje kod kuće i tu revijalnu protiv ostatka lige, pa ćemo vidjeti sve stvar dogovora. Nadam se da ćemo uspjeti da se dogovorimo. Ono što ćete doživjeti, to će biti izuzetno u drugoj ligi. Piroćance je pratio uvek puna hala, atmosfera drugačija, tako da mi jedva čekamo to. Očekujem ja. Upravo tako. Hvala i čestitam. Hvala vam puno, prijatno.